Pa neće ti izdržati drugi posvađa, ti se biće to i razvoda. A ti mi budeš smijen da pogledaš da ima. Kad to posvađa? Posle svađa? Do kraja realitija si veri. Ne smiješ džuskati s drugim ženama, pipkati ko što radi. Malo jeste luda, ljubomorna, te poli kurac. Ali voli me, druži vidi. Ti ne spavljena, da nju stvarno ženiš napolje. Nastupi. Ni ta prošla si to ideš, eto, druže, to je kurca preko glave, veruj mi. Ti znaš koga ženiš, oni drugi ne znaju koga žene. Veruj mi da te šatro fine su gore od maci. Gore. Pa ja znam. Ti ne znaš, svaka može ti se predstavlja ovako. Ovu ti znaš koga su ženio, druže. I kaju kad staje pa zaljubi da nema bolje žene. Da, nego ne. Ti si na ovome sigurno. Ne možete ništa ni iznenaditi. A ovi što ženu, žene fine, pa se žene heftaju sa strane, sidi ulica. Nešta je meni ovaj, nije meni, nema predrasuda, nego nešta je meni u početku bila devojku stvarno ne znam. Vi bi duže 100.000 zaradili za godin dana da zajedno nastupite. 100.000. Tako ja, 100%. Vratit ću se na Čale tu i stričevima, da Čale i stric pošalje na jare. Šta, da će se veće produkcije odraditi kao i za DNK, šta oni da se troši? A jedno jare od mene ili ja jedan put. Ko će to da se završi? Iskupi nojima i Mirko da pošalje. To kum organizuje. A ovaj... I kazat ću ovaj mojim drugovima da nam... Samo da ih njih vidi, moje drugare, brate, pre puta. Se izubim s njima. Jer počeo sam iskreno da ih sanjam. Koga? On moj prijatelj. Ne sanjam. Ti ne znaš koliko smo mi vezani. Ne se, da niste pederi. Ne, nego smo, vrate, odrasli, malena, sve... Ja sam odrasli, imam drugoj, pa i ne sanjam. Da niste pederi. Ne, ali da vidi ovaj biti. Potpuno znam, kao sanjam drugovi, nedostaju mu drugovi. Mene seri. Ne, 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 nedostaju mi, naravno, ne mislim u tom smislu. Drugo šta? U kom smislu? S tobom... Znam ja što ti, od tega što ti hoćeš da oni dođu. Da bi mogo da otkažeš zazivat. Da bi ti oni, da bi ti oni rekli kakav si... Ne, ne, znao sam ćeš to da bi mogo... Ja, zašto ja znam, evo ti, peti će tam isti. Evo ti, vrate, peti ti ovog mi što sam dobio od tog najboljih prijatelja. Nemoj. Sa ostroga ako na to mi se. Znaš što ćeš da dođu? Ja ću vidjeti da se mogu jece, to ja odmah znam da nešto važno. Ti kažem šta je, evo ti, što bi te lago, ja ne lažem, brate, nikad. Či meni uzas pogoliš, ja da se sprdam što lažem. Ja ne lažem, brate, u životu, zato drugaram, molim me kure što ti misliš. Ako tebe lažem, brate, onda ne bi stavno sedim. A što da i, što baš ti? Evo, hoćeš da ti kažem što je. Hoću, brate, da dođu da ih izgrli, da im želim srećan put i to je. Zbog toga ne više, što ih mnogo volim. Ne znaš koliko smo povezani. Dobro, evo, pitaće drvo da dođu i Resa i kako zove drugi? Resa i Ljuba, brate. Resa i Ljuba, tražit ćemo dođu. I nek dođe baba i ako mi daje bilo koje od rođene braće, jedno dvojice i niko više. Ako može, ja brat. Ti misliš da mene zanima to, mene to ne pali, mi ga su taj brat što te bije, ja bi tog volio da mu čestite. Koji da mi bi dvojica, nek ima jače? Onaj neki što si rekao da hoće da te bije. Rođeni mu nas? Da. E, on mogu meni, ja bio ni jedan, ne može. Kako ti znaš, ono pokret. Ovaj, njih dvojica dođu samo da ih izgrlim, brate, poželjene srećan put i od onda kad dođu da mi pošalju sliku. Da će biti sad, da se znaju. Kidanje će biti. Kidanje, kidanje, kidanje. Ja mislim da se kida ceo kraj, da se to kidaju sve. Da, to kidanje. Druže, šta fali, pa ti znaš da ja macu... Ja sam premio govor za... Druže, pa macu pola ljudi se loži na nje, pola Srbije i Bosne se loži na macu. Znam ja to. Pa gde bi mene... upala kaša kao me? Pa znam, pa tvoj brata si to loži ribe, ti me ne znaš. Pa ne, znam te. Znam. Ne znam, ne znam. Znam te, puško, kad si pištolj bio. Ali druže, šta fali, maca, malo svadba, jedemo, pijemo. Biće i rakije, ti voliš rakije. Da, da, volim, da. Biće i za rakiju i za svadba. I opet kad pokne Amiči kao mladic, a u, neće. Pa da. Kao mračni par, ko smo javljujem. Jo. Kad ti kreće da si prava ljubav, jedina veza koja će opstati iz realite zadnje. Druže, hoće opstati. Tu ti mene pljuni, ako iz ove sprdnje se ne izrodi prava ljubav između tebe. Maca tebe već voli. Druže, ona u tebe gleda kao Boga. Ona ovako sve tebe, pa te sve ovako mazi, pa sve ovako... Jaj, Borice moj. Ona je zaljubila kao kon. Druže, važno je da te žena voli. Meni mama pogodi gola, nađi sine ženu koja tebe voli, ne koju ti voliš. Ova će te voleti, plus možda je vodiš da peva. Ti malo euro krem barabe, ovo ono, pa sad pauza, sada maca. To je još soba gore na vašu tezgu.
Pa nije tako. Pa jeste. Te pare donosi u kuću. Da. Kozorica i kemiš, druže. Uzet ćete ozbiljnu lovu. Da, samo bi uzimali po nas. Soma ja, samo. Druže. Po našem djelu. Pa, ti ona, 100.000 za godin dana ovako. Ovako. Ćemo se to tome kako ovo. Da, kao pravo svatba sve. Ti neću da ću to tome. Tome do kraja ide. Ide do kraja, ti isto budi pun do kraja. Hoću, hoću, hoću. Ako treba i napiću se, iako ne pije. Ovaj, da ti se i deti ne dođe na svatbu. Polete vaš kurac, ne more. Ej, polete kurac, vi ste u braku, vi možda se jebete i u krevetu, ne morate u kupatilu. Kako je to u braku? To je normalno, vi ćete biti muž i žena. Da, Miki, ali snimci, vrati, posle sutra imam djecu, gledaj to. Dobro, da. To si, a to sam od tebe čuo. I ne bi... Sada sam na žene, ne na muškarce. Pa znam, a isto. Dete, sutra imam čerku. To su pravu si, pravu si. Ti pričaš isto. To su... jesam lud, ali neću to pogledati. Ti misliš da ja ne znam da izvadim kurac ko Filip, da pokažem svima. Pravu, pravu si, jebi u kupatilu. A jeste to za šovu, ovo je dobro, ja ću se pomatam za šovu malo i to. Da. Nisam ja glup, ja ću da uradim sve za šovu, ali mnogo da napravim od televizije da gledam. I narod...